Ovdje, bravo, koliko saobraćaja ima, mogu biti saobraćajac. Inače, dobar dan i dobrodošli u novi video. Danas restoran Pastir, a pre toga da damo reklamu Autobatir su nam dozvolili da se parkiramo ovdje jer ovdje nema nigde mjesta. Oni se bave prodajom automobila u Novom Sadu, tako da nađete na internetu i kontaktirajte. Ajmo, ženo. Teta je bila jako ljubazna, pustila nas, mora malo da uzvratim reklame. Mislim da je tu negdje. Evo ga. Inače, restoran Pastir, koliko sam ja vidio, na Google nema nešto puno recenzija, a ima domaću hranu, ne znam koliko dugo radi restoran, ne znam ništa, samo smo ga našli jer smo tu u blizini, idemo da vidimo šta se dešava. Ajmo. Baš tu ne možemo, zima je, nema sunca, ali idemo ovdje. Ministarstvo zdravlja dozvoljava pušenje, hvala vam. Dobar dan. Može, ženo. Dobar dan i poštovanje. Ajmo desno. A, muzika, nema se. Je ovo Mozart, ženo, a? Dobro, muzika nam je preglasna, morat ćemo da zamolimo da se utiša. Nadam se da nam je svetlost dobra. A, ženo? Nije baš nešto. Češ da sedemo pored prozora? Svi, pa zbog copyrighta. Hvala vam puno. Ne mora puno, samo da nije ovako glasno. Baš svuda zvučite. Super, hvala vam. Možemo za ovaj veliki sto? Hvala vam puno. Nije nešto zauzeto, tako da poranili smo za vreme ručka. Taman. Ovo nisu karena stolnjaci, kako se zovu stolnjaci? Sa dezenom nekim. Linijski stolnjaci. Sivi meni, ili ti jelovnici. Ovo je vjerojatno za piće. Restoran Pastir je jednom i na drugome. Da vidimo šta se dešava na tu stranu dok ne dođe konobarica. Meni hladna predjela. Ćemo predjelo ili ćemo dalje? Topla predjela. Šta hoćeš? Pogača sa namazom od čvaraka, pohvalni šampinjoni, punjena pohvalna paprika, to je kupljeno. Omlet sa jagnjetinom, omlet sa povrćem, pastirski doručak, jela po poručbini, Karađorđeve, svinjska bajadera, sad bajadere svuda ubacuju, čoveče. Ali čudi me da ima jagnjeće bajadera, ako je već pastir. Pastir ćevap, ovčije, meso, krompir, crni luk. To moram probamo, čiste ovčije ćevape. Smo negde već jeli ovčije ćevape. Što se mrgodiš? Pa generalno ovčetina ti ide u ćevape, meša se pogotovo u Bosni. Sarma punjene paprike. Sarmu smo sad jeli u Futogu, a i u subotu idemo u Futog. Možda sarmu, a? Da, dođite u subotu u Futogu, u 10 ujutru kreće manifestacija, ja ću biti tamo sa vama. Nemojte da propustite da dođete, da jedete sarme, podvarka, kupusa i slične stvari. I da slušate Zoricu Bruncak sa Kemišom. Dobar dan i poštovanje još jedan put. Još jedan put se izvinjam što smo trebali spustiti muziku, izvinjala sam se i gostima. Iskreno vam kažem, ja bi jedno veliko pivo, ne znam šta imate. Tačeno, Heineken i Zaječarsko. Zaječarsko, veliko, žena? Nije neki gusti sok. Može presko. Jel možemo što se tiče hrane da prođemo sada, da se ne šetkate? Ja sam vidio punjenu pohvalnu papriku, to bi za meze, i vidim da su vam ćevapi pljeskavica sa ovčetinom, 100% ovčetina, je li tako? Da, 100%. Jel bi mogli da probam 5 ćevapa, jednu pljeskavicu? Punjenu pljeskavicu i bi. Pa, Imamo pastir punjenu. Dobro. I običnu pljeskavicu punjenu. Pa ajde obično da čisto vidim kako je meso. Jel isto meso u ćevapima i u pljeskavici? Onda stavi punjenu. Onda stavi punjenu. I šta bi mogli još po preporuci restorana? Preporuk restorana. Imamo nova jela od danas na meniju. Baš od danas? Baš od danas. Ovo inače nije plaćena reklama, bez veze. Ne, ozbiljno nije. Danas su nova jela, specijaliteti kuće. Dobro. Od jagnjetine. Znači, jagnjetina u mleku nam je stari specijalitet. Dobro. Ovo su novi. Rolovano jagnjeće sedlo. Dobro. Jagnjetina u sosu od sira. Dobro. Biftek u sosu od zelenog bibera, to je juneće meso. Ostalo su... A šta bi ti od toga uzela? Šta bih htjela? Da. Da, ajde da promovišem već kad smo tu. Danas nam se krenula promocija. Može. Evo da probate rolovano jagnjeće sedlo. Može. Rolovano jagnjeće sedlo. I od salate, krastavac, pavlaka, beli luk, može? Može. To je to što se naručivanje. Ženo, ti se slažeš? Dobro, to je to onda za sada. Hvala vam puno. Igrom slučaja, karte se tako nameštaju. Stvarno smo tamo dobili parking od firme, kako se zvala? Auto... Sale, nije Sale. Ajde, pogledaj kroz prozor. Nema veze. Auto... Bata.
Bata, auto Bata, a došli smo i ovdje da snimamo emisiju, igrom slučaja je nov meni od danas na stolu, tako da, eto, kockite se poklapaju. Svakako, to smo završili, čekamo pivo, čekamo klopu i to je to. Ostanite uz video. A znaš šta je fore? Mi o restoranu ništa ne znamo. Znači, bukvalno smo našli na Google i došli. Možeš nešto više da kažeš? Ako znaš, ako ne znaš, nema veze. Kažem, otvoreni smo od marta. Dobro, ove godine? Dobro. Držimo, imamo specijalitete od opčetine. Dobro. Sva naša farma ovaca, to je vlasnikove farme ovaca. Dobro. Tako da je... Gde se nalazi farma? Bački Gračac. Bački Gračac? Tako je. Gdje je to? U Bačkoj. Dobro, super. Tako da jela od janjetine i ovčetine su 100% naše meso, Da. naše farme. Nije kršteno ništa. Nije. Ne, mislim ono da se meša i to. Dobro, super. Hvala ti puno. Vidim da onako fino deluje, sve je novo. Je bilo nešto neki raniji restoran ovdje ili? Bio je, ali ovaj ambijent je to ko zna Stari Niš, to je sve zadržano ovo. Tako se zvala kafana Stari Niš? Niš je bio u Novom Sadu jedna od poznatijih kafana. Da. Dobro, ne znam, ali eto sad znam. Hvala ti puno, veoma si ljubazna. Da nemaš možda i neku cigaru, već kad smo se... Nema tu šta, full paket. Ko zameri, šta da vam radim? Ja sam sa konobarima na ti i tako ću ostati do daljnjeg, dokle god se ovako lepo osjećam, kad imam lepu komunikaciju sa lepom konobaricom, tu nema greške. Ženo, jel se slažeš? Klimni kamerom. Ti je sramota od žene da grebe. Ništa mi nije sramota, veruj mi. Znaš ti koliko je moj obraz debel? Ti od konobara, da, pa žene. Da li je ovo prvi put da se grebemo žene konobara, a? Misliš? Sram te grebe. Ne, možda ona ne puši, možda će nam dati od nekog drugog. Pa sada ona negdje grebe. Da. Jel upaljač imam? Di mi torbice? Ja sam torbicu vjerojatno ostavio tamo na stolici. A? U kom smislu? Pa vas ne snimamo, snimam sebe. Opušteno skroz. Nemoj se briniš ništa. Nisam ponovno torbicu, kolima mi je, ponovno sam ključ, sad ćemo da dobijem cigaru, otiću ja, ženo, šta se brineš? Ali upaljač isto. To, blagodarim, hvala ti puno, mirišljave. Sad 2 ukusa. Borovnica, mentol. Da, hvala ti puno na svemu. Ja ću uzeti još jednu za kada pa možeš uzeti ovo, mislim. Na kraju poničiš sve. Ne, hoću da zadržim. Da. Au, paljač, će uvijek trebati. Moram ići po torbicu, kako ću platiti. Idem po torbicu, vi ostanite, odmah se vraćam. Kada čekam te? Ne, ugasi. Ovo vam je Hvala, paprika. paprika pohojna punjena pljeskavica, domaćim kajmakom i domaćim sirom i ćevapi. Hvala vam puno. Niste baš morali ovoliko krompira, ali shvatam, tako ide u porciju. A recite mi onaj specijalitet na kraju što smo rekli, kad to ide kasnije. Hvala puno. Hvala. U suštini, paprika, ćevapi i punjena pljeskavica. Krenut ćemo od paprike. Život, punjena papriko. Poheraj, izvuči i izgleda jako lepo. Svetlo, u svežem ulju, paprika sama, punjena je sa sirom. Lepim izgledom. Mladim, a? Ajde da vidimo šta se dešava. Dobili smo inače i predjelo i glavno jelo zajedno. Tako da, što se tiče usluge, odlično. I brzo je spremljeno. Do duše, ovo je sa roštilja i sve. Tako da nema greške. A poheraj sa susamom. Skoro smo negdje bili jeli. Šim bio sa lešnikom. U Šalveu. Kod Tihog i Prleta. A pa to ne bi pohiraj. I ovo susam nije loše. Sir je onako malo kiselkast. Osvežava. I ima ga puno. Tako da... To je to. Hoćeš da probaš? Ne zaboravio za svoj prijatelj. Za naše prijatelje kanala žena me podsjeća. Naš prijatelj kanala je Glovo. Ako želite nešto poručite za hranu, nemate vremena da spremite ili vas mrzi idete do grada, telefon, tapa, poručite nešto, dođe vam brzo, vruće i jeftino. Sama dostava je top, verujte mi na reč, koristimo je u našim burgerima Debeli Sremac. Tako da,
instalirajte aplikaciju, ako niste, iskoristite kod HugeStuff600, 2 puta po 300 dinara i uživajte u hrani, kao što uživamo i mi. Ženo, hvala ti što su mi podsjetile. I jebi ga, ja kad dođe hrana, sir kao sir preovladava. Sama paprika je tu, ali sir je onako baš napadan. Šta znači napadan? Jak? Nije neutralan. Neutralan? Nije neutralan, jak. Dobro. Paprika odlična. Što se tiče ćevapa, nismo ih dugo imali na meniju. Sama veličina, normalna. Sam presek. Opa. Lepo, rozikasto, ostalo je sočno. I ovo su 100% ovčiji ćevapi. I po mirisu samo osjeti da su ovčiji. Šta, musav sam? Ženo, prekidaš me, onda gubim na energiji, razumiješ? Miris je dosta drugačiji nego što smo navikli. Da kažeš, ja sam obišao sve najpoznatije ćevape, tako da mi je ostalo tu negdje u malom mozgu. Sam ukus je... Ne mogu reći da mi se nešto puno razlikuje od normalnih ćevapa. Da li zato što i u normalne ćevape ide ovčetina i sama junetina, ali prosto... Jako lepi ćevap. Ženo, ovo moraš probati. Mekani. Mekani, lepi. Nema puno bibera, nisu slani. Nežni. Da, baš nežni. A miris ti smeta? Ne. A stvarno je nežan. Nežan je, da. Ukus mi je baš onako kako treba. Ali sam miris nije mi odbojan, ali ako, ne znam kako ne opišem, možda vam zamiriši čudno, ali uopšte nije. Vidi prste kako su masni. Odlično. Iskreno, ja sam prezadovoljan sa ćevapima. Nećemo da poredimo ništa što se tiče ovako kvalitete i svega, a samo mogu vam reći da su odlični ćevapi. Tako da, eto, kako smo krenuli sa ćevapima, da testiramo, ko zna, još ćemo biti profesionalci. Ajde, da nismo krompir probali. Ja sam probala. Krompirić? Meni je dobar. Dobar, a? Nije mlad, ali izgleda lepo spremljen. Kuvan pa se peče. Krompir najbolje ide uz moju salatu. Ako niste do sad probali, probajte. Ajde, imamo pljeskavicu. Ovo bi trebalo, ako sam je dobro razumio, da bude punjeno kajmakom. Ajmo. Snašao sam se. Boga mi. Curka. Vidi se da ima kajmaka i sve. Možda je malo i kršten, a? Ima sir unutra. Znači kršteno, ali da probam ukus. Sama smesa sa ćevapima je ista, ali ovako pomešana sa kajmakom. Nešto mi ženo, kao da si mi zakrivena pa da te ispoštujem, odnosno publiku. Masno i lepo. Iskreno. Da ne zapostavimo samo lepinju, pošto vidim da mi zamerate što ne jedem hleba i sve, sad ćemo da je nekako ubacimo ovdje unutra. Tako. Tako. Prijatno.
Lepinje i somun, odlični. Vidi, si imala hleb i somun? Kad ne jedeš? Pa ne jedem, ali vidi, domaći hleb, lepinja, a? Nešto. Palac gore, to je zamočiti ovdje da nema dalje. Sama lepinja ili je podgrejana ili je sami spremaju. To sad ne znam, to ću pitati. Kvalitet. Istina. Ćeš griz? Ajde, molim te. Baš se slaže. Dobro. Da, ima sira, ima kajmaka. I rozikasto mesto, vidio? Vi kako su ga lepo ispekli. S obzirom da je punjena pljeskavica, uopšte nije upropaštena što se tiče samog mesa i same pripreme. Tako da, veliki palac gore. Nežno sve. Da. Tu baš mogu da kažem nežno meso. Vidi, kogod da je majstor, svaka mu čast. Da. S obzirom da restoran ne radi dugo, ovo je odlična stvar. Ima ljudi, evo, mi nismo došli za vreme ručka, popunimo se, evo, 3-4 stola ima. Tako da, super. Hoćeš jesti pljeskavicu? Ja moram da se čuvam za rolovanu ovčetinu. Sviđa mi se mnogo ukus pljeskavice, zato što je generalno napunjen sa kajmakom i sa sirom i kad sam pomirisao nema više onog mirisa. Nekome smeta, nekome ne smeta, meni ne smeta, ali moram da ga prokomentaričem. Prosto u ćevapima se dosta osjeti, ovdje ništa, valjda taj kajmak i sir ubiju taj miris ili ti šmeka, kogod hoćete, ali sam ukus mesa izuva. Neka malo domočim. Malo kajmaka. Opa. Čekamo glavno jelo. Ovo je do sad bilo zagrevanje. Ispade mi je. Ostanite uz video. Kako vam? Super. Iskreno oduševljen sam, majke mi. Drago mi je. Znači, meso je savršeno ispečeno, uopšte nije presušeno, pogotovo punjeno pljeskavicu, ostali rozikac to. Tako da sad, ma nema veze, ženu jedi. Snimam ja tebe. Tako da prezadovoljno sam. A šta smo rekli za glavno jelo? Rolovano ovčetino. Rolovano ovče i sedlo. A šta znači, zbog čega sedlo? Sedlo je deo ovce između rebara i buta. Aha, Taj deo. dobro. Otkošten. Je li to punjeno s nečim, nije? Okej. Ženo, imaš neki komentar? Nemam. Nemaš? Uživaš? Boga mi izgleda brutalno. Aj molim to, kreni meso da se vidi izbliza. Vidio. Znači, bukvalno je pečeno kao burger. Vidio ovdje što ima. Da probam da uveličam, a? Da li je kamera dovoljno dobra? Bravo, ženo. To je to. To je to. Meni je lako da jedem nekako tako. Veliki palac gore za moju ženu. Mislim da mi je napravila ugođaj. Bolji nego ja. Ženo, zašto se ne snimaš sa mnom češće? Bolje pitanje ne zoveš. Dobro, zvaću te sada. Obećavam da vodim tu neki suši, a snimamo za tebe. Može? Može. Pošteno. Kako jedem ribe. Jedi šta hoćeš. Evo ga, i sedlo. Ako sam dobro zapamtio. Tako je. Hvala vam puno. Rolovano jagnjeće sedlo. Izvolite. Blagodarim. Hvala vam puno. Evo izvoli ti pepeljaru. Boga mi ovo izgleda u fulaka. Šta je preliveno preko? To je sos od pečenja. Sos od pečenja, moča. Da. Vidi pire što su lepo uvukli. Kašikom, lepo izgleda. Prilog, ovo je kupus, slatki. Opa! Iskreno vam kažem, ovčetinu kao ovčetinu ovako samu, mislim da prvi put jedem. Meso je mekano na samu badanj, vidi, raspada se. Vidi. Pogledaj ovo. Čete pomirišiti? Nećete? Jako, zbog ovog preliva, mora salata koja probija, to je 100%. Ovo je jako jelo i nije za svakog, ali baš jako.
Ko da jedem jagnjetinu. A to je jagnjetina. A ovca, starija. Pokušavam u glavi da rasaznam zbog čega je ovako ukusno. I jako, i slatkasto. Ako je samo moča, ne bi trebalo da jako slatko. Bro, pa verovatno je tajna, da. Mislim da smo uboli restoran top. Iskreno ti kažem, žao mi što ranije nisam došao. Ne možeš uzeti, bukvalno treba s kašikom da sjede. Ovo je kapa dole za ugostiteljstvo. Na Google mislim da imaju 130 ili 140 recenzija. Rade od marta i mislim da ovo ne treba propustiti. Pogotovo ćevapi pljeskavicu. Ja sam obišao sada, da kažeš, glavne gradove za ćevape u Bosni i u Srbiji dole u Pazaru. Ćevapi zuvaju, pljeskavici zuva. Jedino kod ćevapa taj miris mislim da se neće svakome svidjeti, ali treba ga probati. Nije odbojan, ali se osjeti, drugačije je. Ali sam ukus je brutalan, pljeskavica pogotovo, a ovo je specijalitet. Znaš na šta me malo podsjeća? Na Svirčeva, ona medena rebra. Tako i kod njega isto slatkasto i sve, ili sve se raspada, otkošćeno je. Ja da probam. Ajde. A? Ali bez meda. Nešto ima slatkasto. To, kad malo ne zagori, a kad zapeči se, onda daje taj šmek. Misliš? Ukus, da, znam taj ukus. Pečeš, na primjer, meso i pa malo zaboraviš. I ono malo pripeči se i onda dodaješ vode ili nešto i ono tako... Misliš da je samo to dole što se peklo? Ništa drugo? Ništa drugo. Nema tu slatko ništa. Jako zanimljivo. To bukvalno u tomu u masti tako ispečeno. Da. Opa, ne, bega mi nekako sa viljuške. Nema tu ništa dodatnoga, čak tu i bibira nema. A je ukusno. Brutalno. Znači, bukvalno sam bez teksta. Iskreno vam kažem, kad idem u neko poznatije mjesto koje je na glasu, koje se nadam ima kvalitetnu hranu, idem s očekivanjima. Ovo mjesto sam eto bukvalno našao tako što idemo tu u blizini nešto da odradimo neki sastanak. Pronaš restoran, lepe slike, sve lepo, ali nema puno recenzija. Tako idemo šta se dešava. Sam ambijent, onako, gospodski. Sami stolnjaci, prelepi. Ima ispod stolnjaka, to mi je žena pokazala. Molim te, ženo. Ne znam da li se vidi, ali ima podstolnjak, verovatno zato što su malo stariji stolovi, ali su stabilni, ništa se ne trese, same stolice su... Super je sve. Ugodna atmosfera, doduše malo smo spustili muziku zbog same emisije. Hvala veoma konobarici koja nas je lepo ugostila, koja nam je spustila muziku, koja nas je, da kažu, putila u same specijalitete i sve i preporučila odličnu stvar. Igrom slučaja je baš danas ovo na novom meniju. Tako da možete probati da pojedete. Putevi gospodnji su čudni. Nije slučajno što sam došao u ovaj restoran. Ovaj restoran zaslužuje mnogo više pažnje. Drago mi je da se otvaraju novi restorani poput ovoga, da je kvalitetna hrana, da nije samo nešto brzo ili bilo šta. I iskreno vam kažem, ona pljeskavica koju sam ubacio u Lepinju mi se više sviđa od mog burgera. Tako da vam je sve jasno. Znači, pre bi pojeo ovu pljeskavicu, ovo punjenje sa sirom i kajmakom u ovoj Lepinji nego svoj burger. Svaka čast i kapa dole. Ostaje nam da zatražimo račun, da popijem pivo i da se lagano rastajemo. Mislim da smo pronašli mesto koje je jedno od favorita u Novom Sadu što se tiče svega, a nismo očekivali. Da li sam se previše iznenadio, da li sam previše bio gladan, ne znam, ali mislim da nisam pogrešio u samoj proceni. Oduševili smo se. Od početka pa do kraja. Bukvalno sam na papriku zaboravio koju obožavam. Iako sam jeo sad ćevape i to mi je, da kažem, onako već malo i preko glava, sam morao da naručim jer su dovčetine, nisam se pokajao uopšte. Tako da eto, ako želite, dođite, probajte, vidjet ćemo kakva je situacija sa cenom. Mislim da ne bi trebalo da bude jeftino, s obzirom na kvalitet i sve.
Da, vidjet ćemo. Ne znam kakva je cena ovčetine. Bože mili, hvala ti na svemu. Hvala i vama što podržavate, što lajkujete, što subscribe-ujete, što komentarišete. Vi ste nam vetar u leđa. Ne znam koliko puta da vam se zahvalim, ali očigledno moram svaki put jer imam taj osjećaj i potrebu. Jel bi mogo račun, izvinjam se? Može, hvala vam puno. Šta sam skrivio? Račun je 5.400, svaka čast. Evo ovako 7 u redu je. Hvala vam puno na svemu. Što se tiče samog računa, najveća stavka na računu je 1650 dinara, a to je rolovano jagnjeće sedlo. Punjena pljeskavica je 1410 dinara, pohvalna punjena je 580, ćevapi 5 komada 700 dinara, krastavac 400, pivo veliko 320, breska 270 i kuver se naplaćuje 160 dinara. Znači nekih otprilike 47-8 eura, obrok za lagano 3 normalne osobe. Doduše imali smo jednu salatu, ali svako jelo je tu otprilike nekih 10 eura kada se gleda da se možete najesti. Tako da u suštini uz piće, uz malo salate i sve za jednu osobu nekih 2000 dinara, nekih 15, 16, 17 eura. Što u suštini za Novi Sad i nije strašno, s obzirom na kvalitet, s obzirom na sve, s obzirom da smo se oduševili samim ukusom, mirisom, kvalitetom, to je to. Vi prokomentarišite šta mislite, želim da čujem i od vas povratne informacije, jer vas molim da probate ovo. Znači, ovo nije zajebancija, ćevapi su vrhunski, pljeskavica je vrhunska i ovaj specijalitet od ovčijeg sedla, onako, nije za svakog, dosta je jako, dosta je onako, ne znam kako da vam opišem, ali vredi probati. Mislim da se naručiti sedlo i salatu, jedno pivo za 2000 dinara potpuno isplati. A vi ste tu da procenite i da ocenite. Ja vam želim svako dobro, budite nam dobri, budite nam pozdravljeni, uživajte u životu, posjećujte lepe restorane, istražujte nova mesta i to je to. Ćao!